Znači, Teodora, jel ti znaš išta? Ajde prvo da kao neki uvod. Aha, a inače imamo uvod. Pa kao nešto, naprimjer, mako nas ne zna. Mislim, okej, okay, šta znamo o njoj? Znam da je bila u Zvijezdama Granda, znam da je bila okay. u Zadruzi, znam da, je, da ima pesmu sa Hurricane i da ima cool prezime. A znaš da je bila u grupi? Djevolica, da. Evo, pisala je malo prije. Da. A inače, ne znam ko je to. Ne znam. Djevolice, ministarke i učiteljice, to je sve ista grupa. Zašto lažete? U kojoj grupi je bila Ksenija sa Anđelinom? A? Ksenija Knežević i Anđelina su bile u grupi nekoj, isto. Hurike. Ne. Uslušenje da ne znam ni ja za tu grupu. Ali da, nijana za mnogo Teodori, sem da je mnogo fake. Ona... Ona je sad na Music Weeku kad je bila, ona, znaš za onaj video kada je izašla, je dobila nagradu i krenula da plače, bila za onu, ja sam jednog dana, ja sam rekla sebi da ću jednog dana kao biti tamo na onoj bini, kao sad sam ovde, ha. Za Music Week koji je počeo sa radom. Mac Awards, ali da, zbunio sam se ja. Ekstremno, ali dobro, da, da, da. Okay. Da, to nema smisla zašto kao njoj karijera počela, pod znacima da karijera počela 2016. A kao Mac Awards u 2019. Možda čak i 20. prvi put bile. Kao tvoj jedan jedini album izašao... Pre Mac Awards. Pritom, vjerojatno znala unapred da je dobila nagradu. Pa da, to uvijek rade, da. Da, i onda... A čekaj, zašto ona dobila nagradu? Ne znam. Odlično. Mislim, možda fazan za duet godinu. Lupios, ne znam. Prvo, prekul prezime. Nikad čuo pre nje. A, bukval, ali baš zato kao baš je Jack Verović, kao tu je, zvuči, da. Zvučno je. Ali ona mi je definicija pevaljke za novu generaciju. Ne piše ništa svoje, peva pesme od 2 minuta i kad kažem peva, recituje i onda to neko procesuje i to zvuči kao možda pevanje. Možda ona super peva i možda ja grešim dušu što ovo govorim, ali od pesama, od onih kao singlova njenih što sam čuo, to nisam čuo. Meni ona ima lice, stav kao poznata ličnost. Apsolutno, ona znači, je stvorena da bude poznata. Stvorena je, apsolutno je stvorena i super se ona snalazi. I možda je to jedan od razloga zašto je fake, jer iskreno... Ja da sam poznala ličnost, ne znam baš koliko bih mogao da budem realan, jer uglavnom ti ljudi koji su realni najviše i na jebu. Mm-hmm. Ja mislim ovako kada napriješ neku fasadu, ne mogu ljudi toliko to suđuju za neke lične stvari, jer to lično ne pokazuješ praktično. Ali u suštini malo mi je iritantno to njeno, jer je nekako previše nerealno. Mm-hmm. Dobro, pazi, razumijem to da kao poznate ličnosti će da glumi nešto i to mi je logično i nekako čak mislim da je i potrebno, jer onda ti nisi poznat zbog sebe i sebe, nego zbog jer ti imaš tu neku ličnost koju predstavljaš svetu. Ali razumijem zašto bi to nekoga nerviralo ako je previše fake. Pa da. Mislim, i ona ulazi u te neke fake drame i kao te neke sve, to mi je sve nekako previše, samo je previše, bavi se muzikom, ne znam. Ok, mi je čak je napriješ kao neki skandal, ali kao nek barem bude dobar. Mislim, ne mogu kažem da sam ispratio bilo što u vezi sa njom, bukvalno, ja nju znam protiv svoje volje i njenu muziku. Dobro, svi znaju za nju, realno. Ali opet, kao čuješ ime Teodora Džakverović, mada prošle godine, ja da si mi rekao Teodora Džakverović, ja bi bio kao, ja ne znam ko je to. Mm-hmm. Koji ja sam čuo ima, ali ja ne znam ko je to. Šta se promenilo? Jer ko nas ne ta zna. Pesma, da, to je... Da, ali mislim čak i ta pesma... Najlepša njena pesma meni je Most Nadi. Dobro. Ne znam da si čuo, možda sam ti puštao. Možda. Ali u suštini, da, nećemo to danas slušati. Ovo je borbena... Ona... Borbena ekipa. 2-0-1. Klasičan fazon IDJ Tunes ili gde već izbaci IDJ video, da svaka druga pesma slučala na ovaj fazon. Vidim ovdje da ovaj kao album ima 7 pesama i 2 bonus pesme. Te bonus su singlovi koje izbacila nevezano za album. Pa to, znači ovaj album ima samo kao 7 pesama. Zar to nije EP ili tako nešto? Ja mislim da je EP... Do 6. 6 pesama. Aha. Zato što to se pregledalo kao pod veličini, kako zove, vinilne ploče. Onda da ima 10 pesama, to ne bi bilo dužine za LP, to je za album. Mm-hmm. Ali da, ovaj album se zove Borbena. Ona nije ništa napisala, ni muziku, ni tekst, ni ništa za ovaj album. Prava umetnica, ja bih rekao. Ovdje na ovom sajtu na kom gledam piše da su žanrovi elektronik, hip hop, latin pop, a stilovi reggaeton i tropical house. Pa mislim znači, da generično. Ima kao letnje pesme faze. Pa recimo, prva pesma, Linija. Šta misliš, je li ovaj album koncept album kao Balkani od Tete Irović? Mislim da, da. Da, okej, okay. Samo moram skontamo koji je koncept, prepostavljam. IDJ Tunes. Jel to govori Sarajevo? Da. I ove noći idem ponovo po starom tragu. Ti znaš da prepoznala bice uvijek i u mraku. Prepoznala. Iskreno ja. Ne volim kada krive reči, onda pomislim da su lupam tekst uzeli, preveli sa nekog drugog jezika ili tako nešto, ili da nisu mogli da nađu bolju reč koja bi tu stala. Odakle ona? Iz okoline Pančeva. Dobro, oni nemaju taj akcent, da. Nemaju. Da, nije prirodno, okej. Okay. Grubom glasu i pločicama na stomaku.
Okej, ja... Prepoznala bi ga po pločicama. Ali ko... One in a million pločice. Bogo, niko nema pločice. Samo taj jedan lik. Pa ja nemam. Ne znam, ja sad kad slušam, zapravo kontam koliko on ima sladok glas. Mislim... Da, ima mnogo, ima pristupačan glas. Da, mislim, ona je slično kao i kod Ivane Bum Nikolić. Nije najjača pevačica, ali... Kako to ali... misliš? Molim? Ivana Bum Nikolić, glavni vokal Hurricane-a. Pa dobro. Da, znam da je ono vodeća tamo, ali ne znam, nekako samo kao simpatična za slušanje, prijatno. Jeste, jeste, da. Pa mislim, opet, zato je kao toliko popularna. Pa da. Ja volim ovu pesmu, jer kao, mislim, volim, vibujem. Znam je, ali baš nekako low energy. Pa jeste, ali mislim, pazi, reggaeton ponekad ima, to jest reggae, ovo nije reggaeton, ovo je kao više reggae fazon koji se čuje u pozadini, apsolutno nije reggae žanr, samo da kao naglasim, ne? To je kao obično techno, low-key, ali ovo mi je, jest da je ovo izašlo 2019. ali ovo je meni kao 2015. do 2017. Mislim, to je ista fora kao ono kad je Mina Jahović izbacila album dalje i su izbili kao, o moj bože, ovo je nešto novo, ja kao, ovo je kao 5 godina staro, po svetskoj muzičkoj sceni. Da, dobro, ali mi, za nas je novo. Mi kasnimo mnogo, mnogo, za mnogo stvari. Da. Ja moram sve da šapnem ti na usne. Ja mislim da je to rekla. Okej, kontam, ali malo, ne znam... Čudna izjava. Da, šapućem ti na usta. Da, mirišem ti na nos. Iron, šta pričaš? Ne mogu da čujem ovu pesmu, a da ne pomislim na Mask Machine. Mask. Čekaj, šta je Mask? Klub. Kakav klub? Klub. Kakav klub? Da se pušta Teodora i Hurricane. A. Da. Ko ide tamo? Pa idu razni ljudi, zanimljivi. Ja, ja ne. Pa nije. Ova pesma je bukvalno linija, ravna linija, kao nije bilo momenta da se išta promenilo, je, da, kao da. Visina ili ne znam. Mada moram da kažem, tekst mi se sviđa, ne kao u smislu wow ovo je predobro bla bla bla, ima pametnih momenata. Simpatična je, ali i njen glas, kao što sam rekao, nekako zvuči polusmoreno i, i nekako nema... Jednolično samo. Da, ali, pa, ali okej. Okay. Da, pa bukvalno, pazi, pre bih slušao ovu pesmu nego bilo koju pesmu od Teta. Pa ja ne, ali razumem. Pa dobro. Okej, okay, poštujem. Jel treba da, zato što kao slušamo nju, jel treba da pričamo ovako? Kažemo, gdje si ja? Znači, ajmo sad sljedeću pesmu. Pesma je Storija. A Gorija, Storija. Storija, Čića Gorija, okej. Okay. She got a flow, bukvalno, ako bude repovalo ovdje, ja ću vrištati. Pa mislim da će biti nešto tako. Što ti smeta, što sam meta, bar hiljadu tweetova, tako ne znam šta mi je gore, iskreno, kada ljudi koji nisu baš poznati, pošto ja mislim da ona u momentu tek krenula, mislim, nije ona bila nešto nenormalno aktualna. 3-4 godine, da. Ne znam kada ljudi koji nisu mega aktualni ili ljudi koji jesu mega aktualni pevaju o tome kako su mega aktualni. Kao, nisi ti Britney Spears. Ne znam, tweetuju o meni, mislim. Da, kao, svi tweetuju o svakome. Kao, vjerojatno možeš naći tweet o meni. Dobro, meni možeš. Vjerojatno mogu naći tweet od tebi neki. Vjerojatno. I to sam ja tweetao. Kao glumiš badass, zašto ti meni moraš da govoriš da si ti badass? Kao... Da, i također zašto je dobro što ljudi pričaju o tebi? To je samo neutralna stavka. Živiš u Srbiji. Koji film hollywoodski? Kao što srpski film. Nemo, nećemo. Ne, okej. Okay. Ne srpski film, ne. Okay. Sad sam skontao na koga me ona posjeća. Na koga? Tana Mongeau. Bukvalno su iste, samo što je... Ista osoba. Mislim da je Tana malo napadnije, iskreno. Jest. Mm-hmm. A znaš koja je razlika između nje i Tane? Koje? To što je Tana bila isto ovako kad je imala fazom 15, a ona nije. Pa opet kasnimo za... Da, kasnimo. Da, absolutno. Eto, okej. Okay, Teodora... Okay. Šta kaže, when you banging clubs, šta? Ne. Ne znam, promo. Okej, okay, never mind. Dobro, ova pesma bolja od prethodne. Ova pesma vozi. Okej, okay, to si rekao za svaku pesmu. Ali to su napravljene pesme da voze. Dobro. Odvela me je. Gde si otišao? Otišao sam na žurku. U Masku. Javo ti ja, gde si ja? Ja sam toliko vajbao za ove pesme i partijao, ali ja u suštini nikad nisam volio ove pesme njene na početku. Kao ja sam nju jako dugo bojkotovao, ne znam zašto, samo kao imao sam potrebu da je bojkotujem jer kao nije mi bila simpatična. Sada nemam takvo mišljenje, sad sam navikao možda na nju i na njeno postojanje i sad kao ne bojkotujem je i okej mi je. Ali sve ove pesme, ono, znam na pamet bukvalno, kao jer samo su svuda. Pa čekaj, da li misliš da je to zato što ti se kao svidjelo ili si samo, što si ti rekao, naviknut, ali
isforsirao si to da ti se kao sviđa. Zato što to me podsjetilo ono kao kad je tvoj drug jedan rekao, kad je izašao Miley na ovaj novi album u martu, kad već nije se ni meni svidio kao prvih 5 puta kad sam slušao, ali posle 20. je kao u životu ne bih toliko vremena protračio na nešto što mi se ne sviđa. Pa mislim, naravno da mi se svidilo ne mojom voljom, samim tim sam primoran da vibujem, primoran sam da mi se sviđa, ali mi nije toliko krivo, mislim, ne cepam se iskreno, kao nije mi toliko bitno. Ako sam je pomogao time što vibujem, ako sam je donao neki cash, drago mi je, ne ugrožava nikoga, tako da, samo neko uživa. Tom Ford. Da, mislim da je ovo najpopularnije. To je onaj bonus track na tom. Ne, nije bonus track, evo, pročitaj, Rari i Christian Grey. Aha, Tom ovo ide Ford redom. I Christian Grey, to sam. To su dvije različite. Znam. Pa nisam nešto... Pa mislim, za razliku od one pre pesme... Ne zvuči mi toliko smorno. Da, ne zvuči glasu. Da, ali mi je ovo bolje pesma meni možda od prethodne dve. Ne, mislim, razumijem zašto bi se svidjelo ljudima, ali ne znam, samo dosadno mi je nekako. Teodora, sa crnom kosom ili sa plavom kosom? Toliko ti se sviđa pesma da me to pitaš. Ne mogu prestati gledam nju sad sa crnom kosom i ovim crnom šminkom na očima. Nijedno ni drugo, brown. Mislim da je bila riđa, mislim da je to zapravo najbolje stoji. U kontroverzne kao tamno crvene, ali tako? Tako nešto. Da, to je najbolje. Da. Ju? Okej, okay. Ovo nisam očekivao. A ima outro, dobro. Možda je outro samo ovdje na YouTube-u. Moguće. Znaš šta, sad sam skontao zašto mi nijedna pesma čovjek nije uhvatila. Ona zvuči smoreno kad peva, da, sve je manje više monotono, ali također ona malo peva kroz nos. Ne znam, nije, misliš ono kao... Ne znam u nime, ona Tom Ford. Pa, mislim da je samo takav glas, iskreno, ne znam. Ajmo, Gade. Severin ima dobru pesmu, Gade. Ovu pesmu mislim da ne. Ajde, DJ videos. Mene vam počeo na što? Na šta? Nemo sad. Ne znam si primetio da u svakoj pesmi ne može da se razazna razlika između, po njenom pevanju, razlika između strofa i refrena. Pa da, to ti kažeš zato što je... Sve isto. Da. Mislim, ono kao komentarili smo za Teo Teirović, kao da nemate neki visok moment, nema neki kao napredak u pesmi, ali ona barem ima ono kao strofe su kao pre refrena niže u da, refrenu. Da, kao postoji razlika. Da. Ovo njoj, da. I to kao čak i ova pesma gdje ona kao treba da bude malo, kao možda čak i besna ili šta god. Da. Mislim kao, gade, I guess, I ne znam. Može će biti nešto do kraja. Slatka si. Ja opet ova tematika. Ti sa njom, da. Ali ja te još uvijek volim. E, ali barem ona njemu kaže da je gad. Nije da. Žena kurva. To je jako bitno. To je, znači, ovo je napredak za žene u Srbiji. Da li neko ima pesmu da ti možda znaš da peva sa druge strane ove situacije? U fazonu da je on nastavio dalje, našao nakon drugog, a da osoba... Pa, šta kao ga proganja, ne znam. Da? Čekaj, sigurno. Stani. Pada mi na pamet, mislim, moje skorije Joshua Bassett, Lie, Lie, Lie. Ali to nije baš, ne, to nije jedan kroz jedan, dobro. Okej, okay, domaći si mi dao, okej. Okay. Čak i ovi momenti gde kao drži tonovi kao radi malo, ono, između njih, povezuje ih lijepo. Ne daje sve od sebe. Ne znam, mislim, u suštini, ja nju nikad nisam ni čuo da radi nešto jače, više. Ma ne mora bude jače, više, nego samo kao da čuješ energiju u glasu. Da, da, da. Evo sad kontam i u kontroverzne. Ma ko nas ne zna, to je ta ekipa kontroverzna. To je ta ekipa kontroverzna. Ovo mi je najdosadnije do sada. Jest, da. Čak i ona prva pesma koja je isto monotona i sve to, bar sam rekao da ima zanimljiv tekst. Mada opet ovdje za čovjeka kaže da je gad, nije žena. Ova druga gad. Ne, prva pesma je, linija je meni super. Mislim, ova baš... Da, nije. Malo je, kako se to kaže, zaboravit ćeš lako na nju. Popunila je čisto dubeca neku sporiju pesmicu. Taksi! Okej, okay. Sviđa ovo, mi se. Ovo nisam očekivao. Bukvalno. Ajde, nemoj sad da sjebiš, molim te. Zašto pesma kao od dijela kad je zanimljivo samo se spušta u intenzitetu? Bukvalno počela je brzo i ide sve sporije. Pa to. To treba suprotno da ide. Ja ne znam, ovdje je bio refren, jeste? Ne znam. Spomenula je taksije. Možda... Bi bio je, vrlo. Ajde!
Dobro, a to je refren, okej, okej. Ajmo, brže, brže, ajmo, ajmo. Kako je opet uspela da izgubi energiju? Da se nam očekuje neki beat brži ili nešto. Neki da... nešto. Ovo me ne zajebava. Ovo me i namjerno ovo radi. Kako je ovo uspela, ovo frula ustoji? Kao, ja dođem ovde otvorenog uma, želim da mi se svide stvari. Otvorenog uma. Ovo je moglo bude baš, baš, baš dobro. Mogle. Ma da moram da naglasim, da slušamo muški izvođače, ja bi bio još gori. Jer oni se ne trude ni ono, kao 50% koliko se žene trude. Ne, Teodora se baš trudi. Ja mislim Absolutno. Da se ona polomila bukvalno od početka njene karijere. I... Ali to je, da. Mislim da to rade uglavnom pevačice koje nisu mnogo dobre pevačice. Koji ne kidaju pevanjem i onda moraju da daju sve od sebe na sve strane. Jest, da. Ali opet podržavam i treba da grabiš ako nešto želiš, ako ti slada nečega, tako da ona to radi i svaka je čast. Da, apsolutno. I mi podržavamo to duže. Nisam je pratio dok je bila u zadruzi, ali koliko sam skapirao, tamo se nije gubila, nije se ponašala tipično za zadrugu. Za zadrugu, da, aha. Nego već ono bila dostojna sebi. To sam po priči čuo da je tako bilo, tako da opet dobro je što je tamo otišla da kao dobije neku pažnju, ali eto, s druge strane nije se... Kompromitovala? Da. Bravo. Nešto. Za malo. Za malo. Krenulo onako besno, ali nije... Kako kaže, neću da čekam nimi, to, da, daj mi ga. Kaže ti, krenula je. Njene pesme bi bile mnogo bolje da ona peva kao Milica Pavlović. Ne u smislu da ima njen glas. Da naglašava. Da naglašava, da svaka treća reč bude naglašena. Ono, 20 logičkih akcenata u rečenici od 21 reči. Ono. Ovo frula mi nije jasna. Ali ovo može da ide. Kao malo nešto etno i onda ovaj kao da. Drum and bass inspired... Da, je... beat u pozadini, ali... Ja ovu pesmu nikad nisam čuo. Ova pesma i alternativa najviše potencijala su imali do sada. One su najdrugačije sam... u suštini. Ali i ova pesma koju nikad nisam čuo ima 11 miliona pregleda. Tako je. Što znači da je ovaj album zapravo jako uspešan što se tiče nje i pregleda i to. Izvini, znam da je malo glupo, ali čitam top komentar na ovom videu. Svi hvale Teodoru, ali ja jednostavno moram da skinem kapu ovima što su radili Matricu i muziku. Svaka pesma vozi na svoj način. Do sad Taksi i Linija najbolji. Mislim, fair, ali takođe, mislim, razumijem zašto je teško komplimente, ali kao, ona je samo došla u studio, neko je dao parče papira sa kao lupam. 16 stihova, ona je to otpevala i neko drugi je uradio pesmu za nju. Mislim da bi malo više bih bio kao da treba njoj kao komplimente dajemo, da je ona uradila nešto. Osim što pa da je učestvovala. Da pevuši na albumu. Alternativa. Okej, okay, a možemo dalje? Moramo doći, ajde. Ona je dosta radila sa Cobi. To je njena greška. Znači, prvi put razlika u njenom pevanju, u strofi i refrenu i kao čuješ da se igra u pesmi, kao da radi nešto i onda produkcija muzike u refrenu je kao gora nego u strofama. Da, baš je... Kako to ima smisla? Instrumental je ovdje od početka do sad bio baš nikakav. Pa, Cobi. Slab. Mislim. Seksi, seksi. Da, vidio ovako. Bukvalno instrumental uništio pesmu. Da. Instrumental je slab, ona nadjačava instrumental. Misliš to kao, okej, okay, ako je to poenta pesme, važi, ali da je to poenta pesme, onda ne bi na početku bilo Cobi jesti radio traku. Pa nije to poenta pesme. Ma znam. Ali da, što do sada ova pesma, ona je najbolja u njoj. Da, najbolje se pokazalo. Njeno pevanje. Tako je, tako je, tako je. I najzanimljivija je. Šta je rekla, još u mutnom plivam? Jedna od boljih, ali je uništena. Da, bukvalno. Prošli smo već pola albuma. I više. Borbena, što je tehnički posljednja pesma albuma koji nisu singlovi pre albuma i također po njemu se zove album. Sad ovo treba da očekujemo dosta. To. Od novih to bi bez zelena. Opa! Opa!
Ni riječi ne razumijem. Ništa. Muzika je preglasna, ali muzika je ovdje meni bitnije od nje. Idemo. Moš. Ovo je moćno. Moćno je, da. Moćno je. Aha. E, ja. Ja kad pišem... A ne kao luda. Ja kad pišem biografiju za posao. Brza, ja si... borbena i kažu da sam luda. E, ali sviđa mi se što peva o tome šta drugi kažu. Jer da! Kao, ja mislim da sam kao... Ne. Ljudi tweetuju, ljudi kažu da sam oni ja. Oni su rekli, to je... Ali ona kaže, da oni kažu i ona tebi ubeđuje da je ona takva. Pa dobro, ona peva o sebi, ali kao neće da ona daje sebi etikete, nego eto šta su drugi rekli. E, to, fair. Kao ono referenca na sebi, okej, okay, da. Uf, Male neprijatno. Jest. Mohlo da su trubu uzeli bilo bi bolje. Jel tu i ona ima govornu manu? Nisam primijetio. Znači kaže, rođena. Rođena. Rođena, može, može. Vidio sam da su, da je valjda njen tata, mislim da je tata iz Bosne. Iz Bosne? Da. E, bro. Pa ako neko iz Bosne, znači da ima govornu manu, jebem li ti? To sam prokomentario to što je rekla da je na Balkanu rođena. Aha. I onda kao, eto. Šta misliš, je li ona išla u srednju školu? Nećemo o tome. Nećemo o tome, znači, mene je stvarno zramota. Kad sam bio prvi put u Bosni i ušao sam u razgovor s jednom devojkom koja je bila u srednjoj školi, bio sam postavljen da razgovaram s njom i ja kao, ajde sad da smislim neku temu, nešto, da započnem razgovor. Ja sam nju, pitao sam je kao da li je bila u školi, ali sam pokušao u toj rečenici da ubacim mjekavicu. Ja sam rekao da li si bila u školi. A tu je bila i cijela njena familija i moje neko društvo, kao sve, i svi su samo zastali i nisu mogli bukvalno da veruju šta su čuli. I ja sam, znači od tada, evo koliko je prošlo, 5 godina, tresam se i dan danas. Imam tikove. Anyway, iz pesma. Ona je i verna. Da, bravo. Ja iskreno, ja baš volim pesme koje onako ti te ohrabruju, koje ti daju snagu, koje ti daju energiju, koje te pokreću. I kao, mislim, malo mi je nevjerovatno da je to Teodora Džehverović, ali volim taj tip pesama. Meni se ovo sviđa. I meni. Razumijem zašto je nazvala album po ovoj pesmi. Apsolutno. I pritom ona jeste borbena i samim tim kao definiše donekle. Svakoj onoj pesmi prethodnoj gdje je falilo nešto, brzo ne stavilo ovu pesmu. Da. Volio bih da je album kao malo više kao ova pesma. Energičnija. Ali energičnija i da je ona malo više da se kurči. Mislim, kurči se ona malo i u onoj pesmi i u story, ali... Da. Kurčim se, ljudi priđu me imati u vjetjaru. Story je 10 puta popularnija pesma dove. Pazi, alternativa taksi borbena. I meni. Lijep slijed pesama. Top 3 za sada. Ne, mislim, i ove ostale su baš popularne i kao... Ma, ja ne pričam o popularnosti, nego što se tebi sviđa. Pa i meni... Ajde, da. Borbena, definitivno, mi znam je ono number one. Okej, ali imamo još 2 pesme. Znaš ovu? Ne. Rari. Ne. Ovo je baš zanimljiva. Mm-hmm. Baš specifična. Yeah, Ajde, DJ Tunes. Okej, možda sljedeći pesmu? Odmah, molim te, znači ko Boga te molim. Ja. Šta? Aha. A ko je ovo porednje? Ovo je i Cobi. Zašto je tu? Jedan jedini. Ju, Bože, oprosti, nešto liče. Isti ga. Jel ovo Teodora govori? Ne, ne, ima sample neke pesme. Ne znam kako se zove tačno pesma, ali da, nije to ona. Okej, okay, okej. Okay. Prošao je minut, skoro minut pesme, ona nije ni riječ otpevala. Da, ovo kod nije njena pesma. To sam krema kažem, i ovaj tekst nema veze sa ostatkom pesama na ovom albumu. Jer kako to sve prethodne pesme su kao, ja sam Bosa S bitch najjača i tako to, i onda je ovdje kao... Kupi mi torbu. Kupi mi torbicu, ako to mi radio. Ali opet, da pogodim, ko je pisao tekst? Cobi, kako muškarci vide žene? Bukvalno, ovaj sample ima duže vremena u pesmi nego Teodora. Pa da, em što to ona ne peva i njegov deo je isto u refrenu, ali da? Pa to je, da. Da, recimo, tako da sve to što se ponavlja sve vreme, ni ona. Apsolutno. Ma šta on radi? Pa to radi. Dobro, mislim, razumijem kao... Dobro, razumijem zašto je Cobi i Teodora, nije kao featuring Cobi. Šta je ovo bilo? Reći ću, najgora pesma na albumu.
Pa mislim, ovo nije njena pesma. Ma bukvalno, kao zato što nije ona, zato i najgore, kao to nije ona. Da, i uopšte se ne poklapa sa ostalim, to apsolutno i najmanje. Hoćemo odmah sljedeću. Ajde. Ajde, Christian Grey, Tom Ford. Šta gre znamo u pesmu? Ovo je najpopularnija, da. Ovo je mnogo loš. Previše autotuna. Ne, nije ona, ali kogod je pisao tekst je rimovao igračka sa povraća. Bravo. Bolje da je bilo povraćka. Od toga mi se povraćka. Pa nešto drugo. Smrdi mi povraćka. Da. Jede mi se povraćka. Da. Jer on ima fabričku grešku. Mislim da je ovo prva pesma gde se instrumental i ona savršeno slažu. Da. Apsolutno onako slegle, savršeno. Mm-hmm. Možda je zato i najpopularnije. Ali ona opet ima nula energije. Pa možda to je njen fazon. Ja sad, kad slušam tekst, obožavam što je ona svesna njegovih problema. Aha. Vidiš, ona zna da on ima mane. Mm-hmm. I ona je svesna toga, ali dobro sad šta ona dalje svi radi, mane. Nebitno. Ali da. To dosta ljudi ume da bude zaslepljeno i kao da ne vidi. Ali ja ona ti, vidi. Ali ja ti kažem, ona je, znači, znači zbog nje feminizam u Srbiji živi još uvijek. Hvala te, Dora. Ajde dalje. Ona peva o Kristijanu gdje? Kristijanu. Kristijanu. To je to. To je to. Ova pesma je najkomercijalnija, ali ova u najbolje vozi. Ja se apsolutno ne bi složio. Meni se sviđa. Ne. Ti si rekao da najviše vozi. Ja sam rekao da ne, ti si rekao meni se sviđa. Ja nisam rekao da se ona meni ne sviđa. Pesma? Da. Sviđa ti se? Ne. Au, manipulacija. Ne se sviđa, znači sad sam se najzbiljnije ishajpao sam se. Odlično. Uz ovu pesmu najviše. To je onda problem zato što je ta pesma posljednja na albumu. Ta pesma nije sa albumu. Pa jeste, ako ti uzmeš, kupiš album, mislim, ne vjerujem da postoji kao fizički kopija albuma, ali kao ti da kupiš album, to bi bilo na kraju albuma. Možda zato što ova pesma jeste najpopularnija i najviše sam je slušao svuda, možda sam se zato najviše ishajpao, pa, jer me je automatski asociralo na dobra stara vremena. Wow. Da, mislim, 2018. 17. Ti znaš koliko su to savršene godine bile, 17, 18, 19. Kome? Dobro, 2019. jeste bilo super. Sve posle 2019. otišlo kurac, ali pre toga, to je najbolji period života svima. Meni su 2016. i 2019. najjače godine. Meni 17. i 18. Album, šta misliš? Pa mislim da većina pesama nije, kao da nisu završene. Kao da su, ne demoji, ali... Pazi, ona nije osoba za albume. Ona je osoba da jednom u dva mjeseca izbaci single neki koji će traje 2 minuta i bit će popularno 2 mjeseca i to je to. To je okej. Okay. Jeste, skoro. Apsolutno, kao da znamo da je ona za komercijalu, znamo da je samo kao new age pevaljka i to je to, to je ništa loše. Ali to zna možda i ona, vidiš da nema ali albume. To zna i ona. Dobrih stvari s albuma, što si ti rekao, kao ona ima mnogo pristupačan glas, ali nekada ga toliko procesiraju kao u ovoj pesmi. U ovoj pesmi, znači, bilo kakvu promjenu tonova, bilo kakav thriller koji ona uradi je urađeno digitalno i to zvuči očajno. I co bi ju trebao oduzeti pristup struji. Malo mi je čudno također namješten album kao redosled pesama. Ja nemam osjeća da ovo album uopšte. Pa to kao nema osim da je feministički manifesto. Da, dobro, to je koncept. To je koncept. Pa borbena. Borbena, wow. Bori se za žene i to, za prava. Tako je. Žena, majka, kraljica. Top 3, mislim, znamo. Jo, ja se nećem. Alternativa taksi borbena. Znaš kako, meni taksi nije nešto bi ja vjerojatno slušao opet. Pa ne bi nija, da bi ja, ali evo recimo alternativa. Uh-huh. Borbena i Christian Grey, ja. Uf, teško. Jeste teško zato što... Baš su dobre pesme. I volim i story. Volim i... Ne vas, ajde ne bude Christian Grey, borbena i alternativa. Dobro. Ajde daj mi od 10. Od 1 do 10? Da. Kao album, kao pojam, album nije dobro. Mm. Ali pesme kao singlovi... Super. Ali ja tebe nisam pitao za pesme. Ja pa znam. Album kao koncept. Koncept ovog stvari koje mi radimo ovdje je albumi. 4. Moram 3 zato što nije radila ništa za album. Da. Kao apsolutno ništa nije napisala. I to je isto, da. Ali to nije ništa lično, iskreno. Apsolutno ništa lično. Da mi pitaš za nju, ja bi, solidna petica. Da, u suštini album
prvo, ne treba da ima 7 pesama. Ne treba da ima ni 25. Apsolutno, prekini. Treba da ima priču, treba da se ta priča gradi od početka do kraja. Možda ne mora čak ni priču, nego kao da ima da je povezanost. Pa, ne mora čak ni tematski da bude sve zajedno, nek bar kao muzički bude, kao žanr nek bude sve isto. Može tema da ti bude jasan, cool, super, izlasti i tako dalje, ali ajde neka to bude pod sličnim žanrovima. Aj, da nekako... postoji neka, ono, da imaš i, kako se to zove, ebbs and flows, kao da imaš i visoke momente i niske momente. Da. I kao nešto da si ja malo kao chill i tako dalje. Pa da, i nekako mi je bez veze koncept da praviš album gde će svaka pesma ti bude pesma koja će da bude popularna i za klub, i za žurku. Mm-hmm. Ja nekako zamišljam kad radiš album, gurećeš ti par pesma da budu popularne i to, ali kao druge pesme, ono, barem možeš na albumu da napraviš da druge pesme budu za tvoju dušu, ne znam, malo drugačije, mm-hmm, svetlu, energiji, nešto. Mada opet mi ovako komentarišemo album koji je samo komercijala, tako da, pa, da. Nema pojente. Ja sam Suvi. Ja sam Rudi. Ma ko nas ne zna, to je ta ekipa kontroverzna.